Evo nas ljudi u novom podcastu, konačno Srki i Nenad kod mene. I prvo da ih predstavim, to su pre svega moji prijatelji. Momci za koje smatram da su jako skromni, da jako treniraju i zaista se aktivno družimo već duži period i nadam se i nadalje. Pre svega ono što mi se sviđa kod vas to je da ste veoma aktivni u ovome, da trenirate, da volite ovo pre svega. I ono što mi je jako bitno to je da smo slični po tome da trudimo se da ovo radimo na onako ispravan način, nema nikakvih ogovaranja, nekih skandala i tako dalje, što inače privlači publiku, što privlači preglede i tako dalje. Kod nas je samo trening, zdrava priča, ishrana, tako da čast mi je da ste u mom podcastu i dobrodošli. Hvala te, bolje te naše. Srki. Čast i naša. Ja sam već drugi put, ali ovo. Meni prvi put da mi sam inače, prvi. Da, ti si u prvom podcastu bio kod mene. Da. Podcast to je bio u stanu gde sam snimio spot za pesmu Život i trening. I tu smo uzeli dve one kao barske stolice. Šank stolice, da. Šank stolice i tu smo pričali o nekim stvarima onako spontano. I tako je zapravo i krenula moja ideja za podcastom, jer podcast mi je onako uvek jedna velika želja bila da jednostavno sedim sa nekim i da pričamo, da se gledamo u oči, kao inače. Tako da siguran sam da će nam trebati malo vremena da se skroz opustimo, ali ono što želim da vas pitam, to je šta ću mi raditi na letovanju i šta mogu ljudi da očekuju kada odemo tamo, kada pitaju neki sadržaj. Hoće Srki ti da se vratiš vlogovanju? Pa, verovatno hoće, ne znam, pričali smo baš da ja budem behind the scenes, da ti snimaš ono kao glavni cinematic video, a ja da snimam onako više behind the scenes šta smo pričali, šta se dešavalo, što baš možda nije za taj, što nema prostora, što ne može se upakuje baš u taj glavni video. Tako da bit će i Nenada, bit će i mene, gledat ćemo da snimim to svi zajedno. Da, to jedva čekam i baš zato sada sva trojica i malo više radimo svako neke svoje privatne stvari, a i naša zajednička stvar to je program i treninga koji su sada aktuelni, poprilično aktuelni, ljudi se raspituju i tako dalje. I evo još jednom, pošto sam rekao neću gledati u kameru, gledat ću svoje goste ko pričam, ali ljudi dole u opisu klipa će staviti link, možete pogledati. Ukoliko vam treba, ukoliko nemate neki program treninga, posjetite, potrudili smo se. Smisleni su, naravno, sistematični i svakako možete dobiti neki savjet ukoliko imate neko pitanje, tako da kada naručite da jednostavno trenirate i da probate nešto novo. Ja godinama već kako treniram na svoju ruku, trudim se da uvek nađem nekog mentora ili eto, jedno vreme sam trenirao s tobom, par puta sa tobom i bukvalno to su bili treninzi koje nisam mogao da ispratim. Ne zato što sam slab, nego zato što toliko je široka lepeza treninga i uvek ćeš biti u nekim delovima slab i onda kada probaš neki drugi sistem, skontaš u čemu si slab i onda implementiraš i možeš da napreduš. Tako da, ukoliko neko trenira, zaista ti 20 evra nije strašno. Do kraja dana, pošto ovo sutra izlazi u nedelju. Da. Slobodno naručite i eto da iskoristite malo iz reklamiranja, pošto ja nemam sponzore. Tako da reklamiramo nešto u što verujemo. Da budemo sponzori sami sebi, što kažem. Da. Ovoj Srki, ti si rekao, bit će još bolji programi. Misliš da postoji sigurno prostora da se malo to još poboljša? Biće, naravno... Znaju Srki da se zakomplikuje. Da, zakomplikovat ćemo ga. Dobit ćete dosta informacija, informativnog dela i bit će tog sistematskog gde je trening. Gledat ćemo da pokrijemo sva pitanja koje najčešće postavljate u vezi treninga, u vezi programiranja treninga i slično, tako da pored toga što imate program, imat ćete i američki priručnik kao što smo ranije radili samo upgradeovana verzija. Da, tako da bit će taj link u opisu ovog klipa i eto kada prođe ovaj period da svima pošaljemo treninga, se čujemo svima vama, onda idemo na letovanje, mislim tamo ćemo raditi na društvenim mrežama i zato sam to hteo da spomenem, to će biti isto aktualno, želim, možda čak neću da to obećam, ali možda daily da vlogujem, ali to bih možda radio preko telefona, zato što video je Nenad i ti jednim delom kako je montirano telefon. Znači, instalirao sam neku aplikaciju i jednostavno sad vam je telefon dovoljan za bukvalno sve. Kad smo kod toga, da li se sećate vaših života pre društvenih mreža? Pre nego što ste postali, ajde kažem, popularni.
Ja sam te tada i upoznao i kad smo počeli više družiti, malo sam te pokvario i počeo si da kači gore slike na internetu. Pa ajde reci mi, da malo pričam više o tome, jer opet i ovo je neki način društvena mreža i tu ljudi gledaju nas preko malih velikih ekrana. Ovo je publika, 20-ak ljudi što ovdje gleda. Tako da reci mi kako se to promijenilo, da li je to na bolje ili na loše? Mislim, vjerojatno na bolje čim si ostao. Pa, neke stvari su otišle na bolje, neke stvari su otišle na gore, ali ajmo reći više ima tih kao pozitivnih stvari, zato što možete imati više prostora da napredujete informativno, znači da se informišete s jedne strane, s druge strane da promovišete neki svoj biznis, neki svoj posao i da živite od toga, kao što mi u ovom slučaju sad tako i živimo i funkcionišemo. A ta negativna strana je možda tih nekih prezasićenosti, nekih nepotrebnih informacija, razno raznih i korisnih i, ajmo reći, onih beskorisnih ili loša strana kompletno. I ako koristite društvene mreže za edukaciju, za posao, za, ajmo reći, čak i za zabavu, onda ok, ali ako koristite za neke druge stvari da bi širili neku negativu i, ajmo reći, neke svoje stavove koji su negativni u životu, onda nije dobra stvar. Tako da ima i dobre i loše stvari generalno, iz neke moje perspektive. Kad si krenuo sam htio da pređeš na ovu tamnu stranu? Pa, stvari, ja bih rekao svetla strana, jer upravo mi to radimo, da to budu zaista dobre informacije i da se zaista trudimo i kad je to krenulo, koja je to bila godina? Pa 2018. da. Ono kad smo krenuli da snimam, prvo za YouTube, pa tu krenuo Instagram, pa sam se ima svuda, sam se ima i na TikToku, ima nas, nema nas samo na Twitteru. Čak me nagovali napravim OnlyFans, ali ništa toga. Tako da ima nas svuda, sve su za sada društvene mreže, ajmo reći, ok, čak i taj TikTok za koji kažu da je toksičan. Posjeti malo se smirilo. Sad ne znam da li je to zbog naših iskustva ili možda zbog ljudi da su navikli ono kao ok, izabrat ću ono što meni prija, neću gubiti vreme da ono što mi ne prija. Što je sasvim normalno da neko koga ne zanima trening, da ne gleda nas, to je sasvim normalno. Mislim, ova naša zajednica je mala, ali opet smo se lijepo probili da ono... Pa dobro, sreća pa se tu nekako filtriraju informacije, ti ako te interesuje nešto, to ti prezentuje najviše ta društvena mreža. I onda, vam reći, možda izbjegneš te neke neželjene stvari, neželjene informacije, ali u suštini mi možda, evo ja lično, nisam neko ko konzumira sadržaj zaradi zabave više, radi možda inspiracije, da bi ja nešto snimio na svoj neki fazon ili da bi naučio nešto novo ili slično i onda nemam osjećaj možda prema tome, ali kažu da su sad ove, naročito TikTok i kako se zove, Twitter, da su dosta, kao što kažu, toksičeni, zato što se meša i politika, da, i svašta, i skandali. Svuda mi se meša politika, nije obuštena varijanta, ljudi previše... Previše su agresivni. Ljudi previše shvataju neke stvari lično, i to je najveći problem, neke moje perspektive. Uvrede se za nešto što nema veze s njima direktno, nego možda ne slažu se s tom osobom ili se tom situacijom ili slično, i onda prouzrokuje kod njih taj neki... taj neki bes i onda se iživljavaju, na komentarima i slično. Ono što želim pitati, Nenada, ti si neko ko, za koga može da se naprave pogrešne pretpostavke kada uđu na Instagram i tako dalje. To sam ja, kad smo se upoznali, kad smo preko zajedničkog prijatelja otišli na piće, našli se, ja kao, ajde vidim kao sa kim idem na piće, uđemo u Instagram, tad si isto kačio što i sada, znači treninzi, maska i tako dalje. Ja gledam, ovo je neki psiho, to je pravo reći. Na treninzi, da, psiho, stvarno sam to pomislio. I onda, ja dolazim, ti čekaš tamo, gledaš, pozdrav Sale, znaš, kao, gledao sam tvoje klipove i to, ono, i onda sam skontao koliko si gotivan momak i koliko smo se zgotivili umeđu vremenu. I ja neke probleme što sam imao u životu, ti si bio tu i uvijek si rekao kad god treba usred noći, Sale, zove me, ono. I onda se skontao kakav ti je život, da ti mirno živiš i da ti živiš za trening. Ti kad odeš u teretanu, ti se transformiš u zver i to izađe na društvene mreže. I baš mislim da bi ti imao jako dobar sadržaj, kada bi malo ubacio tog vlogovanja iznad, koliko stvari ti mirno živiš, koliko si posvećen treningu. Tako da, jedino ja to kažem ili još neki ljudi? Ne, pa to što si ti rekao upravo je
jeste ta slika, znači kad ljudi su mi pisali, mislim, ono, s kim se god, koje god me upoznao, a da nije uživo. Rekao, da, uživo rekao je totalno drugačije, znači, da. Kao, to nije to, kao nisi ti ta osoba, bukvalno. E, na TikToku kačeš live-ove, radiš live-ove, i ja uđem nekad čisto da, da nalupkam jedno pola hiljada live-ova. Da, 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 tapka, samo tapka nije bilo. Nema ne ruže i avioni live-ove. Ali ovaj, uglavnom vidim dosta komentara koliko si ti zapravo fin, znaš, i to ono, to dosta devojaka to, to piše, tako da definitivno treba malo više ovako, ovako da, da, da pričaš i mislim da je jako velika prednost kada se ljudi pojave pred kamerom i kada nešto pričaju, jer iza tog truda i tog primarnog što se vidi i mišića svega toga postoji taj neki rad, disciplina, srednja života. Personality tvoj. Da, da, da. Jer ne mogu tegovi sami da se dižu i ne mogu mišići sami dižu, nego tu mora mentalni sklop i biti istrajan u tome. Ovaj, kad smo kod, kod toga, ovaj, ti si, kad si ti krenuo ovaj, sa svime time, pošto nisam ispratio... Sa treningom ili? Pa ja kažem Instagram, kad smo pričali o tome. Pa Instagram sam bio već aktivan tamo tu kad smo ga upoznali. Kad smo se ti ja upoznali, ja sam bio na 10.000 followera tada i bio sam ono aktivan, znaš, trudio sam, ali nisam pokazio uopšte nijedan drugi deo, sem samo glavne serije u treningu. Da, da, da. Znači, dođe top serija, to snimim ili sliku neku i to je to. I dan danas je tako s tim što ima i taj drugi deo. Bude i backup serija. Bude i backup serija, da, ali ima i taj drugi deo gde malo više sad sebe snimam. U drugim nekim ovako okolnostima kaže nešto kad se dešava i to malo više. To mi je baš Sale dao savjet kao moraš sebe dati više. I to sam počeo da implementiram. I to jeste dobro i jeste dobro da kažem feedback ljudi, ali sam onda naišao na drugu kažemo, da kažem prepreku, ali taj feedback ljudi se povećao i onda kako ja umjesto da nastavim sa tim, da sam baš rekao u tom periodu, nastavio, ja sam spustio, jer ne mogu da stignem, odgovorim ljudima, da kažem da, se da. Zahvalim na tome. Ti si da. Neko ko odgovori na svaku poruku. Trudim se da odgovorim na svaku poruku. Da, trudiš se, mislim, nemoguće. Ja kad sam kretao isto, ono, izbacim klipove, daily vlogim, brdo komentara, brdo pitanja. Onda na Instagramu okačem bilo šta i onda ono, reakcije, tapšanje srca, sve da, to. Treba to otvoriti, nešto zahvaliti, tako dalje. I to me malo opterećivalo jer, znaš, ja dam nešto ljudima, oni to uzvrate, ali opet tako uzvrate da osjećaš da moraš ti opet daješ i to može beskonačno. I ti si sam, njih je puno. Da. I to je kao ono filmu 300, znaš, ovaj, da, Spartanci. I bude malo teško jer se ta jedna osoba to ne vidi, ali šta da. Se dešava u privatnim razgovori sa svima, to baš puno energije ode. I zato ovaj, ja sam dosta radio na tome, između ostalog ovaj podcast, da me ljudi ovako vide, sa najlakše truda da snimim nešto, kao recimo live i tako dalje. I ovo je baš jako dobra ideja. Tako da, ovaj, planiraš nekog to da olakšaš sebi, jer s obzirom kako si se zaleteo, mislim da će to biti... Ovaj, ne znam, još nije mi ideju tačno da, kako bi olakšao taj deo, ali to je baš specifično kod nekog koji je u fitnessu. Jer neko ko snima, ajde kažemo, bilo kako što sprednje prankove i to, što planiram da snimam, inače isto neke cringe vide, sve živo, znači svašta će snimam, imam ideju da se oslobodim i sa te strane malo da vidim, uvijek me zanimalo kako to izgleda kad neko snimi neki prank, na primjer, kakav je osjećaj to uraditi, to ću uraditi, na primjer. Ništa preterano, ali vidjet ćemo. Vidjet ćemo, da sad tako kažem, u fitnessu je fora, u odnosu na ljude koji to snimaju, neko će im reći bravo, smešno im, znaš, super je, i tu će stati konverzacija. U fitnessu je pitanje za pitanjem, znaš, kad neko vidi ti dobro izgledaš, dobro treniraš jako, tu ima milion podpitanja, e da. To je problem. Znači ti kad govoriš kada dobiješ drugo. Posebno kada pitaš za savjet i kada daš savjet, on to možda iskoristi i onda pitate kao, pošto je uspeo da odradi nešto da. Uz pomoć tvog savjeta, pitate za ajde sad mišljenje kako sam napredovao, ti moraš da budeš u toku. I skontao sam da svima treba ovaj, online trener, tako sam skontao, znaš. I, ovaj, i eto, bit će jako dobro ako mi nekad ubacimo i planove ishrane, čisto da ljudima olakšamo i sa tom vrstom usluge, da budu baš ono da dobiju ono, šta treba. Ovaj, a kad smo u pitanju, kada je u pitanju online treniranje, Srki, ti si se malo aktivirao više kada je u pitanju online treniranje. Je li to sad onako primarno ili... Jest, primarno mi je radio sam više radio te personalne, uživo. I onda sam, mislim, isplativije raditi online zato što možeš da više klijenata kako se to kaže, postikneš za manje vremena. I da, imaš i iz raznih gradova, čak i da, država. Da, iz raznih, da. Razno raznih delova čak sveta, čak i Švedske, naši ljudi iz Švedske, iz Amerike, Kanade, sa svih strana se javljaju, tako da možeš veći broj ljudi da obuhvatiš, da stigneš i, ajmo reći, korisnije i lakše za profitiranje, bolje za profitiranje. Mm-hmm. I onda sam se tako više posvetio online ovaj, i to je to. Za sad sve su funkcioniš. Šta misliš, zašto ljudi baš izaberu tebe? Ovaj? Pošto često se desi da
se jave i tebi, meni isti klijenti, i onda ko prvi odgovori, uglavnom ti, ko tebe odu. A šta misliš, zašto tebe izabere, to možda zbog sadržaja koji kačeš na YouTube, mislim da je to primarno, i tih stavova, da trudiš se da objasniš sve, to neko moje mišljenje, da objasniš sve, opet onako na jednostavan način, bez puno termina, u što kraćem vremenskom roku. Pa nekako, kroz ove neke iskustva, sad koliko 2-3 godine, koliko već radimo sve ovo, što sam skontao jeste da te ljudi najviše biraju na osnovu personalitija. Ako im se svidiš na društvenim mrežama, ako skontaju da si ok, da si fair, da si već pošten, da si interesantan, da im se svidiš u suštini, mnogo je veća šansa da uđu u neku saradnju s tobom. A ako si, ne znam, drugačiji, suprotno od ovog što sam rekao, onda je vjerojatno malo manje šanse. Informativni vidi kao informativni pomažu, ali pošto se skontao pomažu ljudima koji su zainteresovani za te informacije. To nije kao glavna reklama da ti oni uplate uslugu. Da. A bolja je reklama, recimo, tvoj izgled. Mislim što imamo reći, nažalost, ali je tako, je, realno je, da, realno je izgled. Prodajemo najbolje da ako ti pokažeš, osim ako nisi ekstremno uporan i konstantno izbacuješ kontent informativni, stalno, i onda da stvoriš community koji ljudi koji će te, ajmo reći, boostovati i odgovarati na tvoje videe i koji će komunicirati s tobom uglavnom. A na osnovu izgleda, vidiš, ne znam ja, želiš da kreneš da treniraš, ne znaš ništa o tome, uđeš na Instagram, uđeš u onaj lupu, kukucaš fitness, izbaci ti, ne znam ja, u lokalnih, ne znam, 20 trenera lupom. I ti gledaš i koji ti se najviše sviđa, većina ljudi će pogledati na osnovu na neke slike, ne znam ja, ili će, ne znam, preko nekog drugog skontati, jer uglavnom, privuće ih izgled prvo, pa onda će vidjeti nešto o njemu, pročitati, možda pogledati story, kako priča i slično, i na taj način stupiti u neku saradnju. To je bar neko moje mišljenje, onako kad, iz nekog mog iskustva. Pa ja se slažem, to je neki prvi utisak koji ostaviš. Utisak prvi je baš bitno. Ako želiš da recimo središ svoje dvorište i vidiš lika koji se bavi sređivanjem tuđih dvorišta, ima svoje i snova, verovatno ćeš njega nego neko ko živi na otpadu. Tako da je to onako, baš onako jednostavno objašnjeno. A ono što me isto, što mi je zanimljivo, to je da ljudi koliko su realni prema sebi, kada recimo dođu kod Nena da hoće online treniranje, jer hoću da gledam kao ti i uplate sve, ti im sve to pošalješ, i koliko su oni realni u smislu, da li su svesni koliko stvari ne treniraju dovoljno i nemaju adekvatnu ishranu, sistem treninga i tako dalje, i oni vjerojatno očekuju samo što će uplatiti kod tebe da će sve samo od sebe. Pa ima i toga, da, ima. Zato postoji onaj deo gde ti popuniš, gde pokušaš što realnije i približnije kažeš kakva je trenutna situacija, da bi na osnovu toga ja, ti ili Srki nebitno mogli napravimo neki prvobitni plan koji kasnije menjamo. Tako da ima ljudi koji očekuju da se sve samo reši. Ne znaju koja je patnja na tvom treningu, recimo. Evo, recimo, propadanjima. Ja ne znam ko jače radi propadanje od tebe, mislim, to je patnja, ali patnju koju uživamo. Moraš zavoleti, da, moraš zavoleti. Jer postajemo jači, da, za mene mrtva. Svako ima neku svoju vežbu koju voli baš da radi, onako forsirano. Mislim, šta god se posvetiš u životu, ako radiš sa nekim rupama, recimo ješću sa nekim rupama, tipa neću danas jesti kako treba, sutra ću ovako, i te rupe mogu da se lako prenesu na neke druge stvari, aj malo će trening, ovo. A ja baš verujem, ako imaš jasan plan, da moraš da držiš stvari koliko toliko pod kontrolom, i to je najteže danas ljudima, i nisu svesni i realni prema sebi da se dovoljno ne trude. I znaš što je još jedan isti problem? Recimo, izvim što te prekidam. Ništa, je velik problem što se skontao u, ne znam, poslednjih možda 2 mjeseca, je to što ljudi brzo odustanu, a odustanu u tipa brzo se zasite rezultatima. On kaže, recimo, ne znam, javi ti se neko želi, kaže, ej, želim da izgledam kao ti. I dobro. I okej, realno objasniš mu situaciju. Moguće je da dođeš do bušnjaka, moguće da dođeš do nekog veoma dobrog izgleda, ali treba duži period vremena da bi došao neki level nas, recimo. Primjera, ako si početnik, odnosno početnika. Ali ja njemu objasnim da trbušnjaci, definicija mišića, nije nerealan cilj. I to bude jasno. I krenemo u saradnju i sve to, i nakon, ne znam, ja
nekih prvih rezultata ti vidiš da ljudima pada nekim ljudima pada motivacija. U smislu, brzo se zasite, potrudili su se, jedan period, dobili su neke minimalne rezultate i postaju im odjednom dovoljni. I da, onda se ili opuste ili više nisu toliko posvećeni kao što su bili, nakon da su grizli na treningu i slično. I to je recimo neko moje iskustvo koje primetim. Tamo vidiš ono kao, porediš slike što kažu rezultate, vidiš ono kao, sad skreću te bušnjaci, da, super, da, to da, je da. To. I ono kao, pa kao, znaš, dovoljno mi je sad ovo leto, ako to je sljedeće leto ćemo kao još jače, kao. Jeste, da. Izgovore daju, znaš. Da, uglavnom, tu nisu realni u smislu da ne mogu se pomiriti s tim da je proces veoma jednostavan i poprilično bude jednoličan. Mislim, ne mogu treninzi da se menjaju iz nedelje u nedelju i tako dalje, jer baza, osnova je da se samo progresuje i da menjaš vežbe u skladu sa nekim, recimo, ciljevima, da. Pa ciljevima, neke partije pojačaš ili nemaš u teretani nešto, preselio si se i tako dalje. Ali trening mora stati duži jer da bi došao do progresije treba prođe 2-3 nedelje isto dizanja kilaža, ali to nije progresija, to je adaptacija. Adaptacija, da. I to nije progresija. Ljudi misle, kao, krenuo sam da treniram, a sam progresao za 2 nedelje, kao, prve nedelje, prvi dan radio sam sa šipkom deadlift, sad već 60 kila, progresovao sam, ono, 3 puta. Ne je to tako, da. Ja progresujem iz godine u godinu, 2,5 kile na 260-70 kila, znaš. I srećan sam. I onda kada imaš tu dozu, da si realan prema sebi, koliko si zahvalan, onda ćeš najviše napredovati. I zato je jako teško ljudima da istraju u tom početnom periodu, jer nisu svesni kako to izgleda. Svako može i sa nekim manjim trudom da se postignu rezultati, ali sporije. No, po meni bolje dati gas i staviti to na viši nivo prioriteta i dobit će neke benefite da nauči kako treniraš, da pokažeš sebi da možeš, da ubrzaš metabolizam, neke navike i onda posle možeš da balansiraš neke stvari, znaš. Ali obavezno u početku ja bih stavio onako malo viši nivo da budu ljudi svesni i kad se probude da im to bude na umu. Ja. Jer čim staviš ti, aj na 5 ću mjesto staviti i opet. Ja kažem, ono, vodimo statistiku svi, razumeš, i ti vidiš podatke, vidiš mu kilažu, vidiš mu dimenzije. I tačno možeš da kažeš, ne mora ti uopšte odgovarati na pitanja da li si bio disciplinovan i nisi imao rezultate, zato što da. Sve je u igra brojeva. Jesi bio potrošio toliko, jesi se pridržavao, si jeo više nego što toliko, sve je igra brojeva. Može neki faktor da utiče na to ako je recimo manje jeo, ali ono, bolje da je manje jeo, mislim za većinu, bolje da je manje jeo nego da je više ono, ali opet suština je da mi vidimo brojeve, vidimo statistiku i vidimo sve i onda ako se pridržavaš 100%, imaš 100% brz progres ka tvojim cilju. Ako se pridržaš 50%, imat ćeš malo sporiji, ali opet bolje što nego ništa. Što gažem? Sad dok ja dođem na red, vi ste već prošli 5 tema, ja sam već početka da krenem ponovo. Ajde. Što se tiče onoga da ljudi kažeš da ne treniraju dovoljno jako ili tako nešto, ili da ne trude se dovoljno. Ja mislim da kad kažem onda govori za svu trojicu, da mi mislimo se mi ne trudimo dovoljno, treniramo i dalje. E, to je fora. Oni neki ljudi čak misle... To je jako zanimljivo. Neki ljudi čak misle kao je danas dobro trening, raju sad 2 dana kao lakše ću nešto. A mi mislimo bukvalno posle treninga da nismo dovoljno dali. Jeste, evo ja sam razvalio se i meni bilo loše. Da. I uglavnom, loše mi je, a srećan sam, znaš, u dubini duše. Ne mogu da se nasmejem sve to. Ali znam da sam dao jer to je meni na visokom mestu prioriteta. Ja to želim sada. Proće me to, smanjiću to, znaš, kad bude neke stvari, porodice, šta ja znam. Bitnije stvari, ali sad mi je to jako bitno i ono što mi je bitno, bilo kom periodu života ja ću tome posvetiti maksimalno, što god da je to, da li to zdravlje ili ne znam nija, gradnje kuće, treba tome posvetiš. I onda kada se posvetiš tome, ne možeš reći dao sam 100%, jer nisi svesna koliko 100%. Ja sam rekao, nikad neću doći do 100%, uvek može bolje, na 100% ću biti tek onda kada budem imao savršenu genetiku, savršene uslove, kada budem jeo piletinu koja nije bockana i tako dalje, jer svi mi jedemo piletinu koja je ono kljuka na estrogenu, ne baš sva, ali to što industrijski, što se na trakama ono, pile 3 puta brže poraste i to je to. Onda, ne znam, hrana kakva nam je prskana i tako dalje. Da, to je sve je to kada bude, hrana, da. Je druga strana. Da. Jedna strana je trening i kažem, da. Tokom treninga mnogo ljudi ne daje ni blizu maksimuma, ne izlazi iz zone komfora, ono, bukvalno treniraju, neki se i ne oznaje. Toga sam, vidim dosta, znaš. Mm. Ili su za vodu na telefonu ili nešto, znaš, ok, promeniti muziku, nešto sad, znaš. Ali mnogo ljudi ono visi na telefonu, više nego što trenira ili priča s nekim. Da. I pri završi priču s jednim dođem u drugi, znaš,
bukvalno tu trebaš staviti ono stop, to je to, da. Nema priče, znaš, ne ja treba, da. Treniram, ne mogu sada pričam, to ja često kažem ljudima kako hoće, znaš, ok, kad mi treniramo, tu mi uvek uglavnom bude neki, da kažemo, lakše, jer ne mogu da izdržim taj intenzitet, nemam što trenirati s maskom, tu ne mogu, jer ja dok pričam već gubim neki deo energije sebe, ako bi s nekim nešto pričao, znaš, i tu onda nema toga, kad sam treniram, najviše volim tako, znaš, neko ne voli, neko voli. Jel najčešće pitanje kod tebe je zašto nosiš masku? Jeste, najčešće pitanje, maska ja mislim ajmo, da je... Ajmo ljudi, očujemo zašto nosim masku. Da bude ekskluziva, a? Ekskluziva, da. Pa sad, ajde ovako, ne znam s koje strane može. Ima više stvari. Ima više stvari, okej, okay, maska je neki deo mene, daje neki vizuelni, da, vizuelni beast mode feeling, ajde da kažemo tako, da iskoristim tu reč. I kad se pogledaš u gledalo sigurno... Da, i kad se pogledam u gledalo vidim sebe, ali drugog sebe i gađam da budem ta druga strana. Nisi onaj natak ujutru kada se probudiš ili navecaš. Znači vidiš sebe koji je spreman da odradi sve, šta god sam, da, šta god sam u tom momentu ovaj zamislio. Naravno bude momenta kad ne bude tako, ali gledam da uvek vučem ka toj strani da bude tako. E sad, funkcija maske, kažu kao da simulira trening na morskoj visini, on ne može da simulira trening na morskoj visini jer je drugačiji vazduh i se onih tamo i dole, to nije to toliko. Ima taj, tu funkciju širenja kapaciteta pluća, to ima sigurno, recimo bio sam na onome, kad sam u vojsci bio ovaj, na zdravstvenom, bože kako se to kaže, pregled. Sam, na pregled, da, i sad snimaju ti pluća. To sam mi pričao, da. I kad su se iznenadili. Kaže koliko pluća ti imaš, kaže koliko ti pluća imaš, znaš. Tako da ima tu funkciju sigurno, kaže ljudi zašto ti to nosiš, kao zašto težaš sebi trening. Ja volim sebi da težam trening, nije to dobro, ne kažem da ljudi moraju to da rade, ima to svoje loše strane. Ima momenata kada malo iskuliram s maskom, ima momenata kada sam stalno s maskom, tako da menjam kako kada. Ja sam mislio da ideš na podcast sa maskom. Mogu sam doći kao vrlo. Šta sam trebaš da kažem, znači isto kao i kad kačim težinu na propadanju, da li meni pomaže, da se osjećam bolje kad okačem težinu, ne. Ali mi daje neku funkciju, znači da jačam generalno organizam. Znači, tako i maska, ali ima jače dišeš. Moraš jače da udahuješ. Moraš više naprežeš pluća da bi udahao istu količinu vazduha. To je kao kad bi na slamčicu naš pa vučeš i ti moraš više da ih napreži. Onda kad radiš isto to, radio sam treninge bez maske, bilo je moment, ja sam se zadihao, bukvalno naš. Prvih 15-20 minuta mi treba svaki put za trening da se prilagodim, imam masku, nemam masku. Čim prođe taj deo, posle tih nekih serija, da kažem zagrevanja, ako ne koristim masku, ja se ne zadišem, bukvalno, naš. Ne mislim za kondiciju, kondicija je drugo kad bi trčanje tako nešto, to ne bi izdržao sigurno s maskom, znači da trčim s maskom nema šanse. Da. Ali moj trening koji inače radim, radim sa bez maske i sa maskom je velika razlika, znači što se tiče disanja i zadihavanja, kako god da disam. Mislim da si dao sve odgovore sada. Mislim da je to u suštini, znači suštinu sam objasnio, da. Ima znači taj vizuelni efekat i ima taj uticaj na pluća koje ima, to je to u suštini. Ekskluzivno. Ajme reći za takmičenje, što si imao street lifting. I da li planiraš i dalje ići na neko ozbiljnije takmičenje, pošto si nešto pričao? Planiram, da, planiram. Sad bi trebalo da bude to svetsko u septembru. Tu sam se prijavio, poslao prijavu, pa vidjet ćemo šta će biti, da li će oni to sad, oni evidentiraju to i kao ako si u rangu volje ćete primiti, nema problema. I šta je tačno, šta se tu radi i kojim redosledom? Ne znam još tačan redosled, ali uvijek je drugačije ili je slično? Po onome što sam sad čuo, to mi uglavnom Jovan prenosi, pozdrav za Jovana koga je gledao. Tu se znači radi čučnjevi, one rep, sve je one rep, kao final rep se zove, znači čučnjevi one rep, propadanje one rep, zgibovi one rep i apsolutni one rep. Mm-hmm. To je to u suštini. I ono, nema ono kao, kod nas ima recimo... Po nekim kategorijama i sabira se. Po kategorijama, da, total se sabira i to je to. Ovako si u toj kategoriji, znaš, u tvojoj kategoriji. I to je jedino takmičenje, jedini sport koji planiraš ili bi volio još nešto bodybuilding, powerlifting? Pa trenutno nije mi to, bodybuilding mi nije, jako bi ono kao mogao da prođem, valjda, ne znam, po onome što sam od tebe čuo i pa, da ljudi kažu da imam naš kao neki, ali ne znam, nekom... Za sad ovako? Za sad ne, iz razloga recimo, ajde, što ja ne znam da s finansijske strane to donosi nešto, koliko ja znam. Mislim, pričali smo, nisi mi nešto, nisam čuo da si nešto mi pričao da je... Pa ja da, ne idem direktno od toga, ali neko ko je popularan kao ja i može dosta kontenta, može pasivno da to je okej, okay, to je okej. Okay. Da se izreklamira i... To je okej, okay, to je okej, okay, s te strane naravno... I kažem, publika će sigurno uživati u kontentu i tom procesu. Da, ali... Kod nas nije to zaživelo da ti imaš od toga, znaš, kao recimo od stranca. Jedino ako iz ljubavi. Znači, da, ako imaš ljubav prema tome, ja nemam prema tome ljubav. A ti, Srki, za takmičenje, kao pitanje bodybuilding? Pa možda jedno dan, sad ove godine nije u planu ništa, ne znam. Aha. Ne znam. Sad se probija na TikToku, svi se probijamo na TikToku, tako da to... Čekaj, jel ti
Zašto bi izašla? Da kao pa nema, zbog mislim. Marketinga ili iz ljubavi da, da to ostvariš tu želju? Pa ne, ne znam, iskreno... Treniraš, radiš na sebi, na svom telu, odradiš neku pozu, ono i to ti je ono zanimljivo. Da, i... volim da poziram, više poziram. E, to nije čak ne bih rekao da je poziram, to je isječak poziranja i pokušaj poziranja. To što, mi, što ja snimim na ono, društvenim mrežama, to je form check, zato što, ajde sad kao u definiciji sam, što kažu, i želim da vidim, na osnovu da nemam trenera, niko me ne trenira, i onda moram sam da vidim šta, koji mi je procenat masti i sve to. I onda ako primetim da mi je performans slabiji i da sam malo suvlji nego što bi trebao biti, onda bi znao kako da treba da pojačam kalorije ili slično. I uglavnom, to je najčešći cilj, ali ajde, daj drugi razlog jeste da podelim nešto u društvenim mrežama, sam aktivan i ljudi vole kad su ljudi bez majice, razumiješ zašto, ali eto, najviše se tad dobiju lajkovi, bar kod mene, i onda ajde to je zbog društvenih mreža i tako, tako da nije zbog takmičenja, pitali su mi ljudi da li se pripremam, ne pripremam se za takmičenje. Da li imam neke ambicije jednog dana? Možda. Trenutno nemam, ono, nemam apsolutno neki razlog zašto bi izašao i to. Tako da... Ovo, kad bi izašao, ne bi bio men fizik ili bi bio men fizik? Pa iskreno... Pošto ti se ljubitelj zlatnog doba, onih starih poza, iskreno estetike... Izašao bi, da, ali... iskreno izašao bi tamo gde imam i ove šanse da ne budem posljednji, znaš. I onda kad bi izašao na ovaj, nešto osim men fizika, mislim da ne bi dobro prošao. Ovaj, pošto kad treniraš prirodno, jednostavno pojede te, dijeta te pojede, ne možeš da sačuvaš toliko mišićnu masu. I ne bi sebe volio da vidim u obliku gde poziram kao bodybuilder i izgledam kao, što kažem, tanak. Da, ti bi u tim poslednja 3% masti izgubio 4 kilo mišića. Tako da jednostavno ne bi želao da... Ti spustiš na tipa, da. Lupam sad, ne govorim nikad procente, ali eto, ti spustiš negdje na 7, minimalno 8, nikad nešto po toga. Nisam davno bio baš toliko suv. Možda sam bio jednom jesam, baš sam imao baš fotke gde su baš suve vene imao. Ali ovaj, ali nije bilo za takvičenje. Smanji se dosta. Smanji se dosta i performans ti bude loši i onda... Ako, volim da treniram, glad. Prvenstveno treniram, zašto volim da treniram? I voliš da jedeš. I volim da jedem, ali prvenstveno volim da treniram i onda ako mi pada performans i ako se osjećam loš ostatak dana, da. U tim nekim niskim procentima masti i dubokoj dijeti se osjećaš relativno loše, onda ako neću neki pare to raditi za neki jači cilj, za neku želju, ne bi se toliko, ovaj, ne bi se toliko žrtvovao. A ovo što sad radim, bukvalno sam na dijeti, na definiciji, dogod se ne osjećam loše. Kad osjećam da sam malaksao, da mi trening pada, da mi je performans loš, da se osjećam negativno, obustavljam i krenem održavam tu kilažu, to je neki plan. Da li mislite da, dobro ja sad nisam baš, ali mi da smo mako primer kako bi trebalo ljudi koji vole da treniraju, da napreduju, da grade svoje telo, a opet ne žele da se takmiče, da imamo dobar balans, onako da imamo prostora i da uživamo, da pojedemo nešto sa strane. Ti i ja smo imali često i cheat mealove, evo pre neki dan bude tu i neki sladole i tako dalje, onako opušteni smo. Jer ne idemo na takmičenja, opet uživamo u hrani, nismo ekstremi ni u čemu, ali smo eto tigli na visok nivo trening. Mislim da je neki idealan balans, jer možeš sve pored toga da radiš u životu, da ne zapostaviš ni jednu stvar. Recimo, 4-5 sati nedeljno za trening, to je ništa, a mnogo utiče. Ti misliš da možeš da budeš primer ljudima kako treba da žive kada je u pitanju eto trening, pa balansiranje? Iskreno, ja mislim da mi malo preterujemo. Ali, realno, da bi se izgledalo normalno, solidno, zadovoljavajuće za većinu ljudi, ne treba uopšte 5 treninga nedeljno. Što više, to bolje, naravno, ali dovoljno je 4. Po meni je dovoljno 4. Čak i možeš sa 3, ali da si aktivan u ostatku dana. Znači da si aktivan i dobro, malo zavisi od genetike, ali da si aktivan u životu, da se krećeš i 3 treninga nedeljno je sasvim okej, da imaš figuru, da ti se nadziru pločice, da imaš više vremena za ostatak života i slično. Nam bavo realno deo posla s jedne strane i što bolje izgledamo, to nam je veća reklama, bolja reklama i onda imamo, moramo i trebamo da se potrudimo više nego drugi. E sad, ono što drugi ljudi misle da imaju sličnu situaciju kao mi, a to baš nije ista, ni približno, zato što ljudi rade, ne znam, fizičke poslove i slično, iscrpe se i posle tebe da treniraju, što sam i ti si jedno vreme i Nenad i ja smo živali smo jedno vreme tako,
I kad živiš tako, drugačija je priča, drugačiji ti je level motivacije i to je sasvim okej. Okay. I onda ako, ja kažem, ako vam nije posao, ako vam ne zavisi posao od izgleda toliko, ne morate da grindujete ko mi. Ako možete, ako volite, što da ne, naravno velik plus za vas, ali da li morate trenirati kao mi da bi izgledali zadovoljavajuće, okej, okay, ne morate. Što mislite da ti? Pa mislim da si dobro rekao, ali opet zavisi od svako je individuo za sebe i od cilja te osobe, tako da... Ako želi naše ciljeve, onda da. Da, da. Ako želi da izvuče maksimum svoje genetike, ja kažem, svog genetskog potencijala, onda bi bilo bolje da trenira više puta, da je aktivniji, da prati ishranu, da je disciplinovan. Da je vojnik, da je realno da je vojnik. Mislim, ja realno ja mogu više, mogu biti disciplinovaniji, ali onda bi baš bio težak, onda bi mi se vrtao život oko treninga ishrane i taj level već ne bi želao da prođem, osim ako se ne bi takmičio i ako se ne bi posvetio zbog nečega toga. E, a kada su teški momenti, periodi života u pitanju, pogotovo u periodu odrastanja, ja sam dokazao preko svojih klipova i sebi izvan tih klipova da je to jako bitan period u mom životu jer me je oblikovao i ojačao. Mi imamo dosta toga zajedničkog i nisam sa tobom puno pričao o tome, ali s Srkijem jesam. Pa mi reći Srki, koje si ti sve poslove radio? Jer ti dok si došao do ovde, radio si svašta i oprobao si u svemu. Pa jesam. I u teretani i pre toga. Pričaj mi u fabrici kad si radio. Pa radio sam kuklinac, većina sad verovatno mlađih se pronađe u ovome. Radio sam na njivi preko zadruge, u metlicama, u repu. Dakle, radio sam ono poljoprivredno što su omladina sad i radi da bi zaradila za džeparac, to je bilo pre 15 godina. Uglavnom kogod sam prepozna dosta njih, samo da vide da je to normalno i da ne trebaju se deprimiraju kada vide ok, mi sa 27, 8, 9 godina, 30, 33, a oni sa 19 ne mogu da se porede, ni izgledom, ni životom. Pa i mlađi, da. Mi smo prošli kroz to. Pa da, ja sam trenirao i tad isto, i sve vreme sam trenirao i kad sam bio... Šta si jeo, ono što si krpio? Pa jeo sam što sam se snalazio, ono pripremaš šranu kako kad možeš, nekad radiš za to, nekad ne. Tad si jeo meso, tako? Tad sam jeo meso, da, i tad je bilo skupo meso, sjećam se, tad je baš bilo skupo meso, taj jedan period. A nisi imao vej? A nisam imao vej. Pa kako su nasio? Pa zato što nisam imao vej jedno vreme, zašto mi mama nije dala da koristim, zato što me uvek sumnjala u te neke suplemente, nikad se tada još nije bilo internet. Da. Poznan, toliko nisi bilo taj dotok. Moji dan danas sumnjaju, tako da. Pa, da. I dan danas isti. Tad nije bilo toliko opšte informacije, da sam bih spominjao u moje vreme, pre 15 godina, je bio dial-up, nije bilo, i bili su forumi, a uglavnom ti forumi nisu bili toliko pouzdani, to je pisao ko šta je hteo i onda morao si da pokušaš sa ishranom jedan period vremena i da vidiš da li to ima smisla i ne, čak i za belanca u prahu i ne znam, je tako da, neke, da, tako neke ideje, surutke, da. I onda se jedno vremeni, bila je skupo meso jedne zime i moji nisu mogli da me nahrane. I onda smo došao sam na ideju da kupim ribu od lokalnih ribara i da kupim tu belu ribu koja je ono kao, ajmo reći, najjeftinija i da od njih pravim fašire. I pravio sam... Što je to? Fašire su ti kao pljeskavice riblje. Aha, samo što ide kosti ili sve? Pa, jedan deo kosti. Ovo nije velika riba, znaš da je veća aha, riba, ovo se vale. Malo veća girica. Pa, veća rigidica, ovakve recimo, a kod lan je najveća bila, ali se seku se na kao kriške i melja se dva put i idu određeni začin, ja sam što neki recept bio koji je bio super u početku, ali kad ideš to zamisli, ideš 8 meseci svaki dan i to od 800 grama do kilu. Koliko puta dnevno si opak? Pa ja sam 6. Tako, ne, 5 puta sam jeo, sam u 6 obroka, tako nešto period. To je bilo pre 10 godina, možda malo jači. Koliko sam u kilo tada? Pa imao sam tako sad, možda malo više. Imao sam jedno 106 kila sam imao u treningu, ali ono sam bio sam masan i bio sam sve. Imao sam, ja mislim, manju mišu masu nego sad, tako bi da sam imao manju, to je bilo preno 7 godina možda. To je taj dirty bulk, kad se testirala teorija dirty bulka, ali uglavnom jeo sam tu ribu svakodnevno, zato što je bilo najpovoljnije i radilo je posao. I dok mi se nije zgadilo, i onda kad mi se zgadilo, onda krenula definicija. Od hidrata šta si? Od hidrata sam je ono pirinač isto, pirinač, kompir, ono, testenina i to. To je bilo poznato, to je bilo koliko toliko poznato. Ali ono kao, ne znam, jedan obrok je bio 250 grama tih fašira,
ovaj, salata i možda, ne znam, 100 grama, 200 grama krupira ili možda 60 grama pirinča i slično. Pošto salatu, fašir, da, ali u fašir su ide kao, to je moj proteinski fašir bio, nemoj to pokušavati, ali kod je probao, moji drugova nije mogu da jede. Uglavnom, što je išao u fašir, jesu išao sošivo. Umjesto brašna, umjesto prezna, išao sočivo da bi dobilo više proteina. I onda je to baš onako, kad se sjedi, baš je gadan ukus bio. Ali kad sam krenuo da jedem, no još bilo mi super. Ali eto, mislim, snalazili smo se, to je pojena. Ali si znao zašto jedeš. Da, znala sam zašto jedem i to je bilo gorivo. I ono, išao sam, trenuo sam jako i gledao da ono, se snađem i da se najedem i da se zasitim i da napredujem. Ja sam jeo isto tako, ali ja sam jeo svinjske jetrice, jeo. I to je ono, bilo fazon kilogram 100 dinara, tako nešto. I sad je tako nešto 150 do 200, što je opet 4-5 puta jeftinije od piletine, a isto ima nula masti i isto proteina, čak možda i više od piletine. Svinjske jetrice. A jetrice, tako, znači jetre, tako, ti je pogotovo životinja. Liver King, izvinite. Da, Liver King, da. Jetre. I to smo stalno jeli, Sloba i ja, i to ti kao filter u autu. No. I puno je toksina i ne preporučuje se više od jednom, dva put nedeljno. Ja sam imao par puta na dan i svaki put sam imao ono gasove i to je baš ono smrdelo naši, ko zna šta se dešavalo u telu. Tako da baš se odvijali neki procesi u telu. Treba svariti tu hranu, znaš, tako, možda sam tako i ubrzo metabolizam, nikad se ne zna. Ali, eto, ja sam imao te neke periode i nekako ne bi ništa promijenio, znaš, ne bi ništa promijenio i ponos na to. Još jedna anegdota sad ispričam. Bila je tako jedan period s jajima. Pala cijena jaja. Ja i sveće s jajim drugo odemo. I ta neka baba na selu prodavala, vrati. Neka farma. I odemo u farm i kupi svako po 500 komada, to je ovako, ne, palete jaja. Koliko si jeo, više od 3? 20 jaja. 20 jaja, a izbaci se 10 žumanaca, i onda je bilo 10. I tad mi skočio bio holesterol, a sam jeo i pored toga mesne proizvode. Aha. Znaš, i onda u kombinaciji, kad puno masti unosiš i još si u kalorijskom suficitu, onda je skočio holesterol. Da. Ali ako jedeš samo žumanca i u deficitu si, ne bojiš se, neće ti skočiti polesterol. Da. To je testirano. Da, i kad pogledaš, danas, ono, da li mogu svaki dan dva jajeta? Da. I te neke informacije, to su već neke, ljudi, mi smo dosta jače nego što mislite, ono. Ako telo, ako se ohodiš prema njemu kao malo vode u dlanu, on neće stvoriti nikakav ni imunitet, ni na šta. I uglavnom ljudi koji treniraju su lako prevazišli i ovaj virus i ostali virusi. Ja ne znam da li sam imao korone s tim. Ja sam imao grčeo mišići, pa sad ako je to bila korona, ne znam, ali... Ja isto par noći nisam mogao spavati, to prošlo, baš u tom udarnom periodu. A ja sam imao ono i definiciju, spuštao se i... Da, takmičen si. I to je to, a tad si najosjetljiviji, znaš. A kada je tvoj taj period... Šta stijeo? Ja bukvalno nisam ništa razmišljao šta jedem, nego što se napravi kući, to je to. Tako da kada vidiš šta ti sam jeo... Kuća hrana. Ništa specijalno. Da, mamine kuhinje i to je to. Ono mleko jede, gaj. I dobro se tad izgledao, si jako dobro. Jesi zadovoljno? Za koji period pričamo sve tačno? Pa kad si jeo mamino kuhinje. Početak najviše treninga. Pa ti sad jedeš mamino kuhinje. Delom jedan, da. Ne, nije toliko, mislim, ona mi napravi neki od obroke, ne pita, ako već ručamo šta bi ja, znaš, da ona već šta jedem, uglavnom je klasika ili neka testenina, ako je pre treninga sa nekim najvenim mesom ili tako nešto, ili pirinač pivete. Pa ja krenio od početka, znači, kada si ti krenio da treniraš? A od početka, bukvalno ne bi se sjećao šta sam jeo, to je baš mamina kuhinja i to je to šta oni naprave, šta oni jedu. A kada je trening u pitanju, kada si krenio da treniraš? Pa ima 10 godina punih, definitivno, sada. A računaš i one... Ne računam to. Šta si trenirao? To sam trenirao kung fu i kickboks, kod istog trenera. Koliko? 7 godina. 7 godina, da. Tu su imali mi treninge snage, ali nije to fokus bio, naravno, jer masa ti daje da si sporiji samim tim, znači nismo radili na masi, na nikad, mišićnoj masi, još reći. I što si prešao na teretanu? Zato što trener koji je to držao je otišao u Los Angeles. I kako je on otišao, ja onda sam našao neku drugu zanimaciju, krenuo s treningom. Jel nisam htio da prestane skroz, znaš, da treniram, a bio sam već u nekom treningu i onda sam počeo trenirati napolje i tada je počeo da bude aktualan street workout, nešto. Prvi početci je onaj, bukvalno. I tu je bio onaj vojna, ako znaš ko je, on je bio ono kao top, ono kad ga vidiš kako trenira, ako bude gledao, pozdrav za njega. Kad se vidio kako trenira, ono što je bilo neki haos i što je izgledao kao ja sad, otprilike, to je to, znaš. Da, on je baš impresivan. Da, a onda, to on, je onda on bilo... On je baš vaskularno pogledao, baš sećim po ramenima, da. U to vreme, sećam se. I bio je jako, ono, baš i ti kad ovo vidiš, znaš, ono sam krenuo trenirati napolju,
to prvo leto, pa onda zima je došla, onda se treba u garaži, bukvalno, pošto u garaži imam onaj kao za kola pa na rupa kao, da bi dole mogao da čeprkaš nebitno. Da, mislim kanal. Da koristim kanal, eto. I onda sam ja radio tu propadan, tako što uzem dve metle, stavim ovako, znaš, i radim tu propadan to. I sklepove sam išao dublje, znaš, tako neke fore. I tu sam vežbao tu zimu, pa onda došlo leto opet, pa po njom sledeću zimu sam uplatio članarinu za teretanu, ajde ako da vidim kako je. I tu sam krenuo teretanu, od tada, znaš, nisam stavio teretanu. A kako si ja u vojsci? Eda, ti si, koliko si ti u vojsci bio? 3,5 godine pune radio i pre toga 6 meseci služio. Pa gde si trenirao? Čekaj, ti si, jesi išao po terenu ili si uglavnom ovde bio? Bio sam, sad zavisno koji period, bilo je period, dok je bilo 6 meseci vojske, oni su čak u nekim momentima i branili kao da ideš na šipke, treniraš, da se ne povrede, neko se povredio valjda, i onda je fora bila branili su, znaš, i onda to je. I bilo je dosta teško i izdržati taj moment, ceo taj proces i još trenirati. Recimo, ja sam trenirao popodne, kad dobiješ sat i po vremena odmora, da malo iskuliraš. I svi jedno spavao, ja spojim krevete i treniram, znaš. Prvo im je smetilo, škripi ovo, ono, posle se navikla to, vrate, ja treniram i to je to, znaš. Da, bar škripi ali, od nekih drugih stvari. Pa zašto škripi sve se pomenu kad radiš, znaš. Nisam sad trenirao 5 puta, naravno nemoguće, bukvalno. Ja što je hrana isto loša, em što ti pasulj, neukusna, ne. Da, em što je pasulj, em što pasulj bez isto gasove. Šta fali pasulj, bre. Pa pazi, da je vaš 40 u sobi kad jedete pasulj, pa ti vidi šta fali pasulj. Pa da to dođem ja posle mojih jetrica, da očita. Znači, ali to svi u isto vreme jedu, svi u isto vreme kenjaju. To ti je to, a svi u isto vreme puštaju gasove. Da, da. Tako da je to malo zeznuto, i trening, znači je bio 3 puta nedeljno sam ja gledao trening, 3 do 4 maks nisam preko toga išao, ali bilo je noćnih, pa ovo, pa ono, pa uskladim s time. Aktivnost je počinje u 5 ujutru, znači ti ustaješ u 5 ujutru, spremaš krevet, zatežeš, znaš, tu sve, ono, mora da, kad znaš, ono, kaže, dinar da baciš da odskoči, to je moralo, dugme da bude sve složeno, znaš. Tako da si dosta imao obaveze tokom dana, i onda idete na terene, pešačenja, kardio, znači, ja ne znam koliko tu ima kardio, tu ima ceo dan kardio, znači, ceo dan nešto radiš. I uveče, znaš, tamo 10 se tek leže, znaš, 10 do 5, ono, ali imaš onda koja je noć, na koja nije i tako to, znaš. Evo, jedno pitanje od mene, da li misliš da je vojska korisna, to jest proći vojni rok koristan za ove... Čekaj da pozivam. Da li je korisno proživjeti vojni rok, kao ja recimo, ja nisam služio, ne znam, na sale. Da li je za omladinu, za omladinu generaciju? Za omladinu jeste, recimo sad imaš dobrovojno. I sad, kad sam ja išao, otišao dobrovojno, sam dobrovojno, znači. Odeš dobro, na prvih 10-15 dana odustane 30% ljudi. Ne može da ispadne, može da izdrži, znaš ono. Sve to novi uslovi, ljudi ophođenje prema tebi, znači to je... Čak vjerojatno su oni malo i stroži kako bi odvojili da, ljude koji kočili. Bukvalno mislim da, ja mislim da je to, da. Prvih mjeseci i pol dana ono full vojno, znači nema ništa. Baš je zajebano, znaš. I onda ljudi odustaju i sad recimo ako se uvede obavezno, to je bilo da neće biti odustajanje, znaš. A isto će se opojiti. Sad će se malo tu ljudi očeličiti i malo će ono... Deca će postati ljudi u neku grupu, što je neophodno je. Baš zato sam ju pitao, znači, zato što ajde kao... Napravi vojska, znaš, oblikujete malo, ostiš malo taj teži deo, da ima nešto teško, znaš, danas se deći nemaju ništa teško u životu. Ostiš autoritet iznad sebe, znaš, ne, za neku decu roditelji uopšte nemaju autoritet na njima, a ovde kad odeš, nema hoćeš, nećeš, znaš, moraš, znaš, ako potpišeš ugovor, ti kažeš ako je obavezno. Zato, znači morat ćeš, pa kako da okreneš moraš, znači. A ja kao nisam bio, zato što mene kao, za moje vreme, kad sam, ono, moje mlade godište, kad su išli, služili vojni rok, tad su to ukinuli bili. I onda je mene to nekako zakinulo. Ja kao živim uvijek nekako taj poludisciplinovani vojnički stil života, ono, ustajem relativno rano. Naravno, mogu bi raditi mnogo bolje na nekim drugim stvarima, ali, aj nekako sam to naučio, znaš. Jedeš pa svoljom. Da, jedan po svoje, da, slično ko ovo jesi, da ne razlikuje se puno. Ali opet mislim da je za većinu, da je isto, slažem se da je za većinu to korisno i da bi, ako ne dobrovoljno, da bi roditelji trebali da pošalju decu, pa protiv njihove volje, pa, da prođu to ne i da se... Loš, ne bi loš, da se prosto, da odrastu, ajme reći tako. Ne, nije potrebno svakom detu, ima dece koje su normalne i ono, sve kako treba. A ima dece koje ono baš im treba neko da ih malo... Pogotovo kad osjeća da je skrenuo pogrešan pravac da ga neko vrati. Da. Što ne mora da znači da će i tada, i tada oni budu tamo buntovi, neće slušati, ima raznih, znači će se biju, razumeš, svega ima tamo sa strešinom, znaš. Tako da ima i tih stvari i ti onda, znaš, možda ih izbaciš i to je to, ali tamo kad bi bilo obavezno, mislim da bi bio zatvor ili tako nešto. I onda bi morali, znaš, ono prosto... I fora kad odeš u zatvor, ne samo kad ti blejiš, nego ti dani se ne računaju. Pa ti budi u zatvoru godinu dana, i opet ti ostaje 6 mjeseci ili 9, koliko će podići ili godinu dana da završiš. Tako da bi bilo drugačije, znaš, morali bi da se prilagode.
Znači, kada vidi da ovaj najproblematičniji ode u zatvor, i oni završili, on je u Zagrebu zatvor i još mu ostao, znaš, skontat će da moraju da, znaš, i morat će da ispoštuje, to je ono što je bilo. I sad se vraćamo na ono koliko je stvari nama bilo to ugrađeno i koliko smo to zaboravili od samog starta i nismo odustajali. I to je sad neka poruka koju mi šaljamo svima koji gledaju. Mislim, ne samo ovog podcasta, nego generalno to je naša poruka, ono, mi ovo volimo i, znaš, ti si trenirao na metlama, u garaži, u vojsci, među dva kreveta, ovaj, ti si jeo po 20 jaja, preživljavao na onoj ribi, ali si trenirao, ovaj. Kada u pitanju trening, ti si imao uslove za trening, uglavnom, ceo taj period ili si imao? Pa trenirao sam da ovaj u teretani, ali ta teretana je bila manja od ove prostorije, u stvari možda je malo, oko ova prostorija. Može manja od ove, da, da, ovako je bila. Si generalno ti nikad nisi trenirao nekim fancy teretanama, uvek si na starijim spravama koje imaju po starije od tebe sprave. Pa da, ove su bile bukvalno kod autolimara pravljenje, samo su šipke bile kupljene. Uglavnom su bile osnovne vežbe, osnovne sprave i tu je cijela grad Apatin u kom smo bili, tu su svi trenirali, u kom sam živeo. I onda imao sam neke osnovne uslove, ali sada kažem da sam imao, kažem, nije bilo interneta, mislim bio je dial-up, ali nije bilo ljudi stručnjaka koji su pisali te stvari, nego su ljudi iz Amerike kupovali časopise, ja se sjećam, vlasnik teretane kupi časopis, stavi ga na pult, ili na onaj pult kao, i sad kogo dođe, razumiješ, mi se skupimo i sad kao čitamo nešto, ovaj neko nešto rekao, Miloš Arčev rekao, ovaj neko. Primeniš. I onda probaš, da, ono, vezi vežbe, najčešće vezi vežbe, probaš ovu vežbu, probaš onu vežbu, aha, ima smisla, nema smisla. I onda kako je krenuo internet, i onda se mnogo lakše naučilo, je bilo YouTube-a, bilo tih fitness YouTubera, što smo pričali da smo ih pratili, ovaj, i tako smo, no, tako je to sve postalo modernije i lakše. Da, evo sad recimo kada je sve na dohvat ruke, kada ukucaš bilo koju vežu, bilo koji mišić, makar je najmanji, dobiješ 100 klipova sigurno, yes. I više. I to je malo sa ljudima mislim, pa to je problem jer ljudi, da li sad primenjuju, da li sad neko njih kada pogleda tvoj video, hej, sedne, upali, ostavi telefon ili gleda na telefon da to pogleda i da jednostavno pokuša da primeni. I nego on nastaje, ja možda će neku dati drugu, neku prečicu ovo, ono i na kraju on ne stigne to da ne primeni, on to i ne ceni naš toliko. A ja sam čak skontao da ljudi ne znaju da koriste Google. Ne znam isto kontakt. Ne znam da pitu čiha Google-a. Znači ukucaš samo na našem jeziku, ako ne znaš engleski, ukucaš na našem jeziku pitanje. Apsolutno pitanje dodaš, kao što meni postave recimo ne znam, na Q&A-u, tako ukucaš i na Google i odeš na Google Translate, prevedeš na engleski, na bilo koji jezik hoćeš. Da. Ukucaš i izbaciti sve informacije. Da. I sve prevedeš ako ne znaš engleski, sve prevedeš na srpski, kopiraš što ti treba. Da. Veoma jednostavno. I ljudi su jako lenji. Najlakše da kažu, ti imaš uslove, što smo sad razložili, da nisu imali uslove. Da. Ti si na hemiji, ti ovo, ti ono. I neće pogledaj u sebe i to je ono da budeš realan prema sebi, da kažeš, ok, ajde, recimo ovi momci, ja njih pratim, volio bi da budem kao oni, šta oni rade, ajde da vidim koliko ja to radim. Kad ustajem, šta radim kada ustajem, dok ti o snu da ne pričam kod tebe, sad, sad je drugo, da, sad to je vrlo zbog vojske ostalo malo. Pa, nije baš. Realno pogledam, iskreno nije, sad nije. A, tad si imao sređen san? Ne, tad nisam imao sređen, tad sam imao problem. Sad imam vremena da imam sređen san, a nemam sređen san. Tako da to sam možda sam... Posle letovanja rekao si malo će se angažovati oko nekih... oko klijenata i tako da. Više, da. Pa će verovatno onda, ali dobro, sad uživaš. Sad je više baš to da ono... Živiš ga. Može mi se da ostanem budan do 4-5 ujutru i prosto prijami, znaš, onda eto mogu to da uradim, znaš. I da ne moram da ustanem sutra u 8 zašto moram, znaš. Da. Nego mogu da ustanem u 1, ako hoću, na primjer. I volim te slobode da to iskusim, znaš. I sad, to je to. I sad mene dosta ljudi prate i sećam se kad sam ja kretao, dosta ljudi, zapamtio sam te ljude koji su OG kanala, koji su u prvih 1000 bili i znam i po ikonici i po nazivu i sve i kako razmišljaju čak. Jer komentariš svaki video i onda neki ljudi su bili u istoj situaciji kao ja i onda sam ja trudio, su oni gledali, podržavali u istoj situaciji, ja sam napredovao i ovaj i oni su ostali na istom, znaš, nisu me pratili. I to nije neki napredak, neki, mislim, jeste veliki, ono sad, ono, kupio sam auto snova i tako dalje, sredio život, ono, nemam toliko stresa i tako dalje, imam slobodno vremena, pomažem ljudima, naš, gotivim ljudi i tako dalje. I ovaj, može još da se napreduje i to ćemo upravo mi raditi, još napredovati. I neki ljudi previše prate neke i ne gledaju sebe i tu neku ambiciju za napredak prožive sa nekim drugim, znaš. I kad zatvore klip, ono, opuste se i tako dalje. I kada je to u pitanju, da završim podcast, ovaj, kakvi su vam planovi za dalje? Aj pitam, aj prvo tebe, Nenade, pitam, kakvi su planovi za dalje do kraja ove godine? Oko TikToka, pošto si tamo veoma popularan.
TikTok, Instagram, trening i tako dalje. Pa ajde, idemo u TikToka, recimo, tu je onako interesantna mi platforma, svašta može se snimi, dostupno je svima, lako je i probiti se u neku ruku, ako si ole ono, unikatan po nečemu, može se probiti. Mm. Interesantni su mi, recimo, kažem da snimam ti prankovi i tako nešto, to bih volao probam da se to, interesantno mi prosto, pa vidjet ćemo kako ide. Cilj mi je, znači, za narednih mjesec dana do 100.000 dođem na TikToku, sad sam na 63, bio sam 62 i preključao. Ozbiljno? Da, tako da ide, ide tip tepo, mislim, za mjesec dana, znači to je 1000, da, da. Ono, dnevno da bude, da, a moguće je u suštini, ono. Pa dobro, ti si zvao ljude da, da, da ti da. Pišu izazove i da će svašta raditi, što, što je mene malo ovaj, popravio utisak od TikToku, jer uglavnom pratim vas i ono, može dosta zanimljivih stvari tu da se, da se čovjek se izrazi, jer nekako dosta je opuštena, baš je opuštena i možeš onako da budeš kreativan, da probudiš neka čak i dete nek u sebi i tako dalje i da ono, da budeš, kad objaviš to, da kažeš evo baš super uspomena i tako dalje, bez nekog opterećenja. Ovaj, i neki drugi planovi, trening. Instagram ide kako ide, što se toga tiče, YouTube, tu sam nekako, ajde kažemo, i lenj, jer zahtjeva više posla da bi nešto, TikTok ubeš, snimiš, okačeš, upload, gotovo, bukvalno za 15 sekundi imaš video, ako je dobar, 100.000 pregleda, na primjer. Da, da. A YouTube treba em posla, em editovanja, em svega i dosta je zahtevniji i onda ljudi sigurno dosta manji snimaju, što je za ovim tim. A ja, ja mislim da će sad sve više ceniti. A cijeni se više. Sad u budućnosti. Ja lično vratit mislim da... Vratit će se svi na te vratit će se, da. Duge da. Sadržaje. Ja mislim da da. Ovo, ja, hteo bi da se oprobam, probao sam, imam neke pokušaje. Ne, ti, ti, si, ti si tako da, da neće ne, da meni dozvoliš da ti pomognem, ja ti kažem, ja što dobro, pomoći znam, da. I želim i snimimo nešto. To jeste, to je super, od sada stvarno me tera, stvarno me tera da kao, snimim. Ajde, hoće. Kreće kada, da. Dolazim, vrata, kucam, ti otvaraš, pozdrav ljudi, pozdrav sada, dobro došli, ajde upada ti spremiš doručak, ovo onda malo prođeš kroz to i trening i to je to. I mislim da bi ljudi onako baš posvetili svoje vreme da vide celu priču, ne samo par sekundi izmontirano sadržaja. Da, da, mislim da si u pravu i slažem se i trebalo bi to da uradimo nekako. Ok, to je taj jedan video i sad opet treba posle, znam treba sam i znam da može sve to nekako. Da. Em što nikad nisam dovoljno, probao sam, ali ne budem dovoljno zadovoljan, znaš. I onda, ako ne izbacim odmah, imam već dva klipa koja sam snimio i nisam izbacio, od tri koja sam snimio i jedan sam izbacio. Ne budem dovoljno zadovoljan, kao mogu može bolje, a sljedeći put ću bolje. A i ne, ne treba, ne treba forsirati jer to će samo doći. Recimo, ja sam u tom periodu da već ono, kako sam pripremao, ne snimam, jednom mjesečno i tu sam lenj, ali znam da će se to vratiti, a ako se ne vrati, to je taj neki moj osjećaj kome verujem. Mm. Dobro, ti si opet iskusan u tome i Srki s druge strane. Ono... A kada si, još ovo, kada si ti u... Srki tu i tamo. Kada si ti u pitanju neki, znači, rad na sebi i tako dalje, želiš nešto promijeniti kod sebe i tako... Pa za sad ne vidim nešto puno da bi promijenio, to je već si dosta promijenio kod sebe. Pa, maj tako da kažem, u suštini samo da nastavim tim tempom da imam neki progres, volio bi, to je to, da. Tom što trenujem, takmičenje bi volio, da se više družimo, to naravno, to mi je ono number one, što je da. Number one. Da nije društvenih mreža, verovatno ne bi se ni nije... Pa da, nas, ne bi se sigurno, ono, veliki vrat, ma bi u teretarama smo u Novom Sadu uvidjeli bi se realno. Sećam se, ja sam izvekao u majicu Bigger by Day, ovo, svima kažem da je to prvo koji sam napravio, u stvari to je druga koji sam napravio, prva koji sam napravio je Srki kupio i to lično. To si rekao, da. I tu Prime je došao i sećam se da je tad radio kosi bench 115 kila, ovo, tad si baš bio onako krupni dosta. Ovo, baš si grugo, samo si radio, ti voliš te periodizacije pa si radio gornji grudi. Da, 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 tad su bile grudi. Ajde Srki, kad si ti u pitanju, ovo, kakav je tebi plan? Ovo, ti si bio malo ovako, ovaj, kažem, kako se to kaže, pospanija period, da. Pasivni. Verovatno si posložio neke stvari i kakvi su ti planovi sada u narednom periodu, u narednih mjesec dana, do kraja godine i tako? Pa ne znam, do kraja godine volao bi sve ovo što radim da digram na viši nivo i da u sve u svemu budem redovan. Da budeš istrenan? Da, da, da budem istrenan, da. Da budem redovan i da, da, pošto ja sam takav da u jednom trenutku uvijek prezasiti, znaš. Burnout. Da, dođem u burnout i onda izgubim svrhu toga što, što uopšte radim i onda izgubim tu kreativnost, znaš. A za stvaranje kontenta ti opet treba taj level raspoloženja i kreativnosti. Da. I onda ako si, meni se desi da me obasipaju me konstantno pitanjima i bude onako opterećen sa svih strana, a znaš i sam da dosta stvari uzmemo, ne znam, programi, da. Online klijenti, YouTube, Instagram, da, TikTok. Oni vide samo jedan mali deo, da, je, da. Je veliki rad i da. Rad koji zahteva dosta koncentracije da. I dosta i emocija u to. Pa da, i ono što sam pričao isto, ti konzumiraš kontent da bi dobio inspiraciju, znaš, nije da sad ja uđem na TikTok ili ako uđem na YouTube, ili mi treba neka informacija da nešto naučim, kako se edituje ili tako nešto, ili da vidim kako drugi rade nešto što bi ja volao da predstavim na svoj način, ali da dobijem neku inspiraciju
najčešće. Da. I onda sedem, ne znam nije, tako se desi mi se sedem na TikTok i onda tražim ono što, me, što, što bi ja mogao da snimim i što bi ja mogao da zanimljivo predstavim na neki interesantan način. Uglavnom, to je primer za to. A u suštini, samo da, da istrajem i da, da podignem to na višem nivou. Da naučiš da doziraš i, da, da, da. I zamor i to zasićenje da izbegneš. Da. Ovaj, svakako sad se malo više družimo i dosta stvari radimo zajedno, recimo TikTok, to je sad meni zanimljivo, mi, vi malo više, ali to mi je zanimljivo jer nekad razbijem monotoniju, recimo Instagrama, yes. Da nekako moraš biti malo ozbiljniji. Pa, da, da, upuštenije je na TikToku i ne treba toliko shvatiti ozbiljno i ljudi se isto tamo shvataju neke stvari ozbiljno, ali ajmo reći to su neke čari TikToka koje da. U komentarima mogu da učine stvari zanimljivijim. Tako da, to je to, ništa, završili smo prvu emisiju našu. Baš je proletalo vreme, bilo je dosta super, malo u početku. Ja sam rekao, imam teme, ali nisam imao teme, brate, ja to spontano što radim. Ali bilo dobro, okay. Bilo dobro, super. Tako da, ljudi, hvala vam puno na gledanju. Snimit ćemo još neke emisije sigurno, ovo će biti naša rutina. Znači, sa njima i sa Maksom ću da snimam. Mislim, Maksa dok mi bude trener, a sa vama dok mi budete drugari. Tako da, to je to, ljudi, hvala vam puno na gledanju. Zapratite momke na Instagramu, TikToku i YouTube kanalima, pa se vidimo u nekom sledećeg epizoda. To je to. Pozdrav ljudi. E, znaš kako imam pasulj? Sad kad uzem pasulj.